8 11 13 poquito. Kako si lud, čovječ, baš si lud. Tvoj blizu bede da probam, ali da će se zakrči. Uči 100% da odustanem. Moram da ustanem. Da li da ustanem ili da, da odustanem. A sad sam bacio malo više levo, ali ne bi to smetio. Neću. Kostan je tamo. Cvrla. Vidite tamo kako si, baš je plitko. A kad upeče sad, teško da će raditi riba kozu. Možda nije cega, možda je babuška. Nije cijela migrant. Nije, babuška. Eto ga. Tu imamo jednu babušku na ananas. Ove. Samo što sam skinuo kameru gore. Radi, radi. Kako se mi to bi udrati na njegu i šta? Evo sad pokušam na hudu. I sad imamo da garantim opet. Moguće da je mamura, a ovdje možda babuška. Ili možda neko manji šaranč ili da velika neka ili nešto. Neka bila riba ili cvrla. Ono tamo je amur 100%. Držim ga ovako polako. A ovdje vidimo šta je. Možda je babuška. Biće da jeste. Jeste, opa! Tako. Ovo ćemo sad zakačimo ovako. Pa da izvodimo ovaj drugi štap. To je studiju. I mi ovaj ovaj. Opet tester. Ušao mi tamo u taj sprud, izgleda baš zakuva se dole. Možda se diže gore štap skroz ovako, dok ne pređe polovina. Ovako bi ovaj naprosak da skinem. Uf, baš je dobro. Uvijek kad sam krenuo u vršcu 28 stepeni je bilo. Ovdje je bilo nekih 19,5 u putu. Koliko sad tačno ima, ne znam, ali znam da sam već mokar.
пруд. Jeste, i ovo ja moram, 100%. Borbena riba, jaka. Baš jaka, jaka. Zdrava, jaka riba. Neće napolje, neće još što je napolje. Još nijedno nije uz vazduh.
Treba oko spektrum 5500. Tako dobro mašinica. Neće ovaj napolje. Ne idemo se. Zađi, vratit ću te odmah. Samo da te slikam. Ej, ne moram. Ej, ne možeš da izađeš. Otkači se. Te ne moram treti jedan. Uf, ovo je veće danas prijede. Evo ga. Sad bi mogao možda da izađe. Tačno sam znao da sam trebao da ponesem veliku nevisu u glavu, jednu manju za babuške, ali kaj znaš, kad bi mogla na 13 kg da stane u ovu, staće ovu. Kad ne bi tuklo ovo sunce u oči, bilo bi idealno. Ali izgleda da je lepo popodne kad sunce izađe. Milina. Udica Signet, broj 8, dobro udica, veličina 8. Ovo je stvarno lud. Uče na 12 kg izašao kao beba. Ovo je, viš, okupa mi noge. Iču plandiš na 12 kila i daša za 5 minuta. A ovom se ne da. Jaki su, baš si jaki. Baš si jaki. Thank you.
drugi po redu. Uff, izađi više na polje, majku ti tvoju. Mokar sam skroz ići. Aleluja. Desetka negdje sigurno. Aj, aj, kako si se ti kače. Izbijem se mu. Dobar dan. 10. Ideš mali kući,
Ajde. Kaže si lepo živanje, namučio si me. Zato si zaslušio da ideš kući. Ide, opa! Mislim da ima već 30 stepeni, sigurno, ali ja već danas 38. Jezero je lepo, samo dosta plitko, čini mi se. Nije nešto veliko, ali mislim da je već kraj. Da kažem, prvi put sam ovdje. Na brzaka nešto vidim ovako, kako udriješ, kadice, malo stepenice, ovdje lepo gore. Kada dovijem, lepo sedne, spopi kafa da si speče neki roštilj, ne, tamo da sam upo gumu, točkom neki roštilj. Tamo ima neki isto, inače, kad se uđe u redu, spravaca Pandišta, prva ulica, kad se pređe bivša stara pruga, ona prva ulica koja vodi desno, uđe se, tačno se izbio ovdje. Eto, lijepo, stvarno lijepo uđe. Tačno mi dođe da stanemo ovdje gore. Ja, sve, ništa morat ću da se presvučem, da se skinem u šorci i papuči. Ovo je strašno, i ne zabacim drugi štap. I da jedem ja najzad. Javim se, posto. Ako bude akcije, nadam se da će biti, ako bude kao što je do sad bilo, da bi čupalo mišića. Ipak morao se hraniti. Moram malo. Vamos, coisa chata. Pa ima ih, samo što je redko. Kako su ga nosili, jamur je prevladao.
ima amurčina, bre. Pa ima i ovaj 90 kila lepi. Pa ima i ovaj 10 kila lepi. Ima preko 10. Ma ima 12 kila sigurno. Dobro to mi hranitić. Zagrize. Ispravi mi udicu jedan. Pa nije velik, taj 9 kila imao, nego ovako sa strane nezgodno se dobio, znaš. I ovaj... Vjerojatno koji 10 kila. Da.
Uf. Znači ubi suncu. A i kapa će da mi se ohladi. Sad je samo na sunci, dalje će biti top. Pa da. Jutros kad sam dolazio iz Vršca, 28 stepeni pokazivalo na auto. Znači strašno. Ma vidite, ja sam napravio neku kao promaju i onda u toku noći morali smo da zatvorimo prozor. Gomila deca se vraćala iz grada, valjda šta je, nemam pojma, pa su tu zastali ovoj pa galamili, pričali, i šestorica, sedmorica, neke curice s njima tu i tako da. Juče sam bio u Plandištu i amura od 12 kila izvukao sam kao babušku napolje. Tamo je mrtvo. A pazi, u Plandištu sam isto bio tamo i imao sam jednog od 13 kila, baš je onako pošteno se borio, a ovdje neki, ali ovdje svaki, ovdje, znači strašno što radi. Ja sam jednog imao. Obmotom i vamo u postelju nekog. Aha. Bio tu isto neki čovjek. Ja vam objašnjavao, on tu snima svašta nešto i pričam sa njim i odvučem i uglavnom obmotao postelju. Da. Vidim ja nema šanse da ga izvadim. Uglavnom bi da kidam, vidim velika riba jer ga ne ostane sudicu. I tadašnji predsjednik donese mi ključeve od čamce, ja čamac. Aha. Pazi, on je 40 minuta je to trajalo, se ja njega prvo kačenja, dok mi ovaj došao sa ključevima, non stop čupa tamo. Da. Ja dođem, motam on i potom, sad će on tu i samo ću ga spakovati na redovi, to je. On je mene vukao, znači ostrovo je vamo dve pozicije dalje. Da. Ja sam išao skroz do vamo sa čamcem, držim štap i on me vuče ovako po celo ovom delu. Jedva sam ga spakovao do svima. Šta je bio preko tebe? Ja sam merio sva tri, onako sa glavom je radova. Budu lupam 9,5 budi, ja otpijem pola kile na glavu me radovara, znaš i ovaj, kad pogledaš ono. Ono je neka najčešća veličina što sam pregledao. Pa, ovaj. Opetano je ove godine imao sam i ja par komada preko 15, neki klinci imali 20. Kako se zove, ma došao sam nešto smrdi tu jako, smrdi jutro, smrdi. Iza tebe je biga. Ha? Ne, ovo je smrdilo na crkotinu, znaš, onako. Ja, brate, mi pogledam, neko ostaje od cirglane u kadicu i ono, crvi se napravili. I ja uzim i stresa sve u vodu, kad je počela bela riba da vritu, da višti šta je to, čoč. Kranelicu gore. Šta je? A toplo je. Danas 38 su mi javili, vajte. Da, ovi pece u memorijalni u Plandištu. Onaj kaže, brat, ima da, baš da bude ono. Samo vamo radi, evo. Pa da. Samo sam imao vamo da jedno šta. Nisam upet to 5 šarana u zadnjima mesta. Slabo ima šarana, a? Treba da ih bude dve mase, pecalo si joj dobro. A odavde si, izgleda si baš? Onako sa malo volje i hranje i toga, ne su tako 10-15 riba za mene, 15-15 grama. Dobre. A sve su ove glave. Taman da ne moramo da ga mučim napolje.
Ovaj... A kaži mi šta ima još od riba? Ovo, mislim, babuška, šaran, amur... Da ima soma. Ima soma? Da ima, mada su dosta poljeli za njih. Aha. Soma će da ide, znaš što, ajde. Zato što je dve godine na kocijel ovi